Interesantno je da ću iz nekakvog iskustva, s obzirom da dugo radim ovaj posao, da ću iz iskustva pokušati da pričam o nečemu što je kasnije se sve više ispostavljalo da će postati veliki problem. Jesu te srećne 70. za piratsku privredu zaista bile godine Procvata i Tigar i 1. maj i da ne nabrajam sad, bilo bi im potrebno dosta vremena. Kada bi se u dva otvorile kapije i od ozda iz industrijske četvrti krenuli radnici, to je bila reka ljudi. To je jedan detalj kojeg se sećam. Konkretno, Mlekara je 10. godina, pa malo više, 60, sredinom 60. počela da radi zvanično kao velika državna mlekara. U to vreme Mlekara je bilo primer i važilo je za jednu od najvećih mlekara, ne samo Jugoslavije, već i šire. Osnovni razlog zbog čega je bilo tako, prvi, to je da je bilo mleka, da je bilo i dakle, da je bilo stočnog fonda, bilo je ovaca, bilo je i krava. Moram da kažem da je upravo tih godina kada se mlekara rađala, da je radnička klasa u stvari kretala ili bila kasnije radnička klasa sa sela. Nekako u to vreme kad je mlekara počela da radi, sela su se polako praznila, ali su stariji ostajali i u njihovim rukama bio je stočni fond. Stara planina i dalje imala ovaca, nije imala preko 100.000 i ne znam koliko imala ranije, ali je bilo. Ja sećam i nekih direktora kada sam počinjao da radim, kada bi se ušlo u mlekaru, to je grmelo od rada, mašine. Sećam se da bi me direktor posle intervjua zvao u njegovu kancelariju, pa su onda donosili, oni obučeni u belo, evo đubek, izvolite probajte naš jogurt, evo probajte mleko pasterizovano i tako dalje. Čak sam u nekoliko navrata taj đubek nosio u redakciju onako vruć. Ili kad bi ponekad, ovo je mala digresija, ali pokazuje kakve je vreme bilo. Pošto je đubek bio nešto interesantno, ja bih onda ponekada pozvao direktora Nikolu i direktore, novinar bi da još malo probao đubek. Dakle, bilo je i toga. Hoću da kažem da je kada je mlekara u pitanju, mlekara bila Tigar, 1. maj, to je bilo nešto drugo. Ali mlekara je bila neka naša hrana, neki naš oslonac. Mlekara, pekarsko. Dakle, o drugima govorimo s poštovanjem, a mlekara nam je nekako bila na srcu. U ostalom, ima li nečeg lepšeg od mleka? Život počinje iz mleka, majka doji bebu mleko. Dakle, u osnovi svega bilo je mleko. I mi smo s ponosom, a i naravno dopisnici, ta televizija nije bilo, radio je grmeo mleku. Mi smo, cela Jugoslavija u ono vreme je znala za piratsku mlekaru. Bila je mlekara u Subotici. Nekoliko naših piroćanaca iz Pirota otišlo u Suboticu da, sećam se, da li je David bio, kako se zvao, jedan naš piroćanac koji je otišao u Suboticu. Otac Miroljuba Đorđevića, fudbalera,
Đorđe Đorđević, je bio profesor u mlekarskoj školi i bio savjetnik u mlekari. Đorđe Đorđević je otišao da u Rumu da uči Vojvođane o tome kako se pravi mleko, a jedan Piroćanac koji je radio u mlekari je otišao na Zlatibor. Da Zlatiborski kraj koji je bio pun takođe ovaca, da ih podučava kako se pravi kačkavalj i ostalo. Još jedna mala digresija, interesantna, kada sam jedne godine bio na Zlatiboru, ćerka se takmičila, tu ljudi koji su sa Zlatibora pitali su me, da li znaš našeg čoveka, vašeg čoveka? Rekao, ne znam. Ne znaš Pirot? Rekao, kako ne znam Pirot? Pa to je čovek koga svi ovde zovemo Pirot. On je ovde došao, ja se ježim, on je ovde došao, on je tamo došao da to isto radi u misiju, da širi priču i praksu o kačkavalju, kao što je Miroljubov otac otišao u Rumu. Dakle, pirotski kačkavalj, pirotska mlekara je davala neštedimice svoje ljude da po Srbiji uče kako se pravi kačkavalj. Dobro, bilo je u Sjenici i tako dalje, da ne nabrajem.